Evo stigla je hrana, imamo ribu, jagnjetinu iz prosača, salatu i krompire. Pa evo, pošto je nekako ovako manje, sad možda je malo naopako, ali ajmo da krenemo od krompira. Krompir je jako lepo zapečen sa obe strane. Jako lepo, ok pečen, mekan iznutra, spolja jako lepo rešavo. Ja ću ovako prstima. Još je vruća. Riba je mekana, slana, dobro pečena. Inače cene su ok, nisu one zlatiborske, što je korektno. Riba je stvarno super, prijatan ambijent, malo nas je evo i sad kiša zatekla, inače ovde napolju sedimo, uživamo. Pogača jako lepa, mekana, prava ona domaća, vruća. A sada i ovo možda kažemo sporedno, zato što je ovde ipak riba glavna, po tome je ovo mesto poznato, a ono sporedno, evo, teletina ispod sača. Šta da kažem, mekana, ukusna, slana taman koliko treba. Ovde je potrebno napomenuti da hrana dolazi bez priloga, tako da se ne iznenadite. Manje više ja sam zadovoljan, teletina je bila mekana, ukusna, riba je bila takođe sasvim ok, tako da ukoliko hoćete na klopu, evo moja preporuka da ovde svratite ukoliko ste u blizini.